Pogledaj čovjeka, svaki ti je brat, zar sebe mrziš to? Sa kim to vodiš rat? U svakom kuca srce isto i svako voli život. Reci lepu reč, pruži zagrljaj. Koliko smo u prošloj godini grlili, volili jedni druge, oprostili tuđe, ali i svoje postupke. Kakva nam je bila godina? Šta smo naučili? Šta ćemo promeniti u narednim danima? Sve su ovo pitanja koje u vreme Božića sebi postavljamo. Neretko donesemo odluke kojih se kasnije ne pridržavamo. Zašto nam se to dešava? Da li je zaista tako teško biti dobar čovek i u skladu sa dobrim mislima i delovanjem? Zavoli čoveka u tebi. Zavoli sve ljude u sebi, jer vječno živiš uz ljubav, bit ćeš blažen ti. Jer večno živiš u veri, bit ćeš spašen ti. Svako ipak veruje i želi dobro i bolje. To nam je upisano u gene kako bi preživeli. Pojavljuju se situacije i lavirinti iz kojih tražimo izlaz. Nekada nam neka nenadana, nepoznata, nova osoba pomogne samo jednom rečju, a nekada je put teži. Jedno je sigurno, ako se okrenete sebi, svojim odgovorima, svojim željama i pratite ih, sreća o kojoj tako često govorimo bit će tu, ili bar za korak bliža. I šta je zapravo sreća? To je osjećaj kada uspete, kada zavolite, kada ste mirni, kada razumete, kada se ne ljutite, kada uputite lepu reč i kompliment, kada radite, kada verujete da je moguće i ostvarivo ono što želite, kada ste okrenuti ljudima koji imaju mane, ali te mane naučite da razumete. Sreća je kada umete sve to da volite, sve to što život jeste. Zavoli čoveka u tebi. Jedan od mojih izlaza u 2017. godini bila je i emisija Izlaz. Pronađite i vi svoje izlaze, jer tu su, kraj vas. Bogom bit ćeš spašen ti. Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Obnovimo sebe, podignimo stupove.